Da, to se kaže nije do nas. Malo smo imali prazan hod, 5-6 minuta. Što bi mi nišli rekli, onako, preganjali smo se sa našim gošćama, da li žele da budu gošći ili ne, sa opštim poznavanjem i razumevanjem ruskog uz pomoć engleskog jezika, na kraju su odlučile da bez translatera, odnosno prevodioca, a ne mogu, a prevodilac nešto kasni, pa smo se tu malo razgovarali, ali smo na kraju ostali dosledni da sa velikom radošću najavimo naš Urban Fest. Aleksandar Mihajlović, sa naglaskom na i, direktor Urban Festa, naš prvak drame, naš niški glumac, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje te našao. Imali smo dobre volje da vidimo naše gošće iz Rusije koje su došle, ali gošće ne žele bez prevodioca. Pa dobro, mislim, oni, ja u neku ruku, kako kažem, negdje ih i razumem, da, prevodio sam kasnije i tako dalje, a ipak oni po prvi put izlaze iz okvira Sovjetskog saveza bivšeg i onda je sve problem. Mislim, nekako se nalaze u čudu. Ali dobro, to je valjda normalno, pa i mi kad odemo negdje, ne prihvatamo baš sve to. Samo možda drugačije malo... Da, malo meni simpatična bila ta zbunjenost, ali dobro, to je možda tako. Ok, nažalost, zbog ove tragedije, jedan dan smo pomerili, zaista, ne znamo ni mi šta nas je snašlo u Srbiji, tako da pretpostavljam i vi ste bili u neprijatnoj situaciji, šoku. Svi smo bili u šoku da počeo je festival tog dana, vesti su stizale polako, kako smo mi ulazili u pripreme za otvaranje i tako dalje. Ja sam čak bio toliko zaokupljen oko toga, uopšte nisam pratio vesti. I onda tokom otvaranja sam već čuo da je problem, neposredno pred otvaranje, da je problem, ja nisam shvatio razmeru svega toga, a onda kad je počela prva predstava, meni je počeo da zvoni telefon, da blinka i da ja sam tek onda video šta je. To je stvarno katastrofa, to je strašno. Šta da kažemo, to je nekako, i to je život. Mislim, to sigurno nije smelo da se desi, ali... Ali tako, i onda normalno, isto osjećanje pijeteta smo jedan dan... Naravno. Mi smo čak razgovarali odmah... Odložili, nema šta. Da li da uopšte nastavljamo festival u istom formatu, da li da i to na neki način prilagodimo sad novim uslovima. Pozorište, i to sam tad i rekao, pozorište ne može da živi otrgnuto od života i od realnosti. To je tako kako jeste. I pozorište na neki način bi, eto kažem, u momentu se prilagodilo novim okolnostima i okrenuli. Mi smo bili spremni da ceo festival stavimo da bude revijalni, da sve otkažemo u tom smislu, da napravimo u jednom malo drugačijem, mirnijem tonu i duhu. Ali ipak negde su ljudi koje smo pozvali, koji nam dolaze... Mislim da ste odličnu odluku doneli. Svi ljudi koji nam dolaze, evo, tu su nam sinoć igrali gosti iz Rusije, dolaze nam iz Banja Luki, iz Beograda, iz Kragujevca, prosto onako sa svih strana, sve je to bilo i teško organizovati, naravno, kao i svaki put, ali mi ne opterećujemo time javnost, nego se bavimo samo onim lepšim delom festivala i sad je u tom momentu nastao stvarno jedan veliki problem. Taj problem smo rešili tako što su nam ljudi koji su trebali da nastupe tog dana, izašli u susret, pronašli malo vremena, uglavili nekako u termin taj šesti i umjesto da nam se festival završi petog u Lutkarskom pozorištu, trajaćemo do šestog, šestog ćemo završiti, ali ovog puta u Narodnom pozorištu i tu će biti te poslednje dve predstave i ceremonija zatvaranja, dodala nagrade i sve. Kakve reakcije publike bila posle dve festivalske večeri, je li tako? Pa Urban Fest ima svoju publiku. Mi smo sada ove godine malo, kako kažem, i mi malo zatečeni, mi smo se vratili u neki stari ritam od pre dobrih 15. godina. To je novembar mesec. Mi smo ranije išli u terminu od 1. do 5. septembra. Pa smo igrali, ti se sećaš, na raznim lokacijama u gradu, ceo grad je pozornica, to je bilo predivno i tako dalje. Ali prosto, kako kažem, evo i to je jedna živa materija, menja se, sve se to preoblikuje i mi gledamo da stalno dudimo nešto novo, da Urban Fest raste, da ne bude zakupčan unutar jednog koncepta i jednog rešenja. Tako smo ove godine rešili, ajde da probamo, ajde da se vratimo u stari termin, da uđemo u salu, da više nemamo to igranje van i... Mi imamo našu publiku. Urban Fest ima tu publiku, svoju ciljnu grupu, to su uglavnom studenti i mladi, ali imamo i starije. Evo i ovog puta dosta njih, upravo koji gledaju ovu vašu televiziju. I ajde ih pozovemo, Aco, da ih pozovemo, Aco, večeras, je li tako, u Lutkarskom pozorištu? Tako je. Od 18 sati. Predstave su od 18 i od 21 čas i večeras i sutra.
i preko sutra. Večeras je Hekaba, akademije, to su studenti glume iz Banja Luke. I tu je iz Laktaša gospodin Goluža, Smrt gospodina Goluže. Znaju, to je stara priča i dobra. Uvek atraktivna, nažalost. Kakav film Živka Nikolića, Smrt gospodina Goluže. Jedna od boljih uloga Ljubiše Samardžića. Mislim, maestralan film, stvarno. E, pa nadam se, u stvari, ne nadam se, ja sam kao i selektor. To je večeras u 21 sat. Tako je, ja sam i kao selektor i kao direktor festivala imao već prilike da pogledam predstavu i samo mogu da kažem da će biti na uživanje pogleda. Ima li slobodnih mesta, karata još uvijek da se kupa? Karata nema, Urban Fest je uvijek bio otvoren. Karata nema, ko pre devojci, ko pre Urbanu, njegov Urban. O, znači, ulaz... Free, slobodan. Slobodan je ulaz, tako nema ni karata. Jedino što mi stavljamo kao jedan limit, to je izbog bezbednosti, to je onog trenutka kad se napuni sala, mi obezbeđenje kažemo... Dobro, malo stane iza zida, koliko god može ili ne? Pa koliko može, naravno, mi smo uvek ono otvorili. Ali nema više od 20 ljudi. Pustimo i to, ali negde kad dođe do jednog momenta da je to stvarno puno, onda kažemo dosta. Dakle, večeras u 18 sati, pozorište iz Banja Luke, studentsko pozorište iz Banja Luke, 21 sat, pozorišna scena iz Laktaša, Smrt gospodina Goluže, 21 sat, večeras. Tako je. E, sutra je peti, sutra je pretposlednje festivalsko večer, tako je, pretposlednje. Šta imamo sutra na programu? Sutra nam je Kragujevac, Kragujevačko pozorište, Ručni rad. Sutra je jedan projekat koji radi od SKC, pošto je to trebalo da bude završno večer, projekat koji radi od SKC iz Niša sa uporednim studentskim kulturnim centrom iz Banja Luke, zajednička jedna predstava koju su radili kao projekat i tako dalje, vrlo nešto zanimljivo. I preko sutra nam je pozorište iz Akademije umetnosti iz Beograda i studentski kulturni centar iz Niša, gde je nestao Polanski, odnosno priča o Polanskom i tako dalje. Romano Polanskom? Ne, Romano Polanskom, nego je to priča o Prvom svetskom ratu, tačnije o Gavrilu Principu. A, Gavrilu Principu. Da, o Gavrilu Principu. Upa, to je. Akademija umetnosti igra Crnu rupu Gorana Stefanovskog. I nakon toga će biti i zatvaranje. E, pa to je baš lepo. Znači, preko sutra od 18 časova je Crna rupa, Goran Stefanovski, Akademija umetnosti iz Beograda i potom SKC Niš igra Protokoli Polanski. I dobro, i onda svečana ceremonija zatvaranja, proglašenje nagrada, nagrađeni, dodela nagrade, priznanja. Opšti utisak atmosfera. Urban Fest se polako pozicionirao uz ovaj međunarodni teatar na Raskršću. Urban Fest je drugi festival i, sada ajde kažemo, i Nišvilov pozorišnji festival, koji je specifičan. Ovo je treći festival koji ima svoje mesto i koji je onako... Tako je. Pa ne, ono, to je dobro. Čak se i čini da Niš ima kulturnu politiku. Kao da je to neko... Kao nešto imamo politiku, imamo međunarodni festival, pa imamo... Kao da je to neko baš seo i smišljao. Ali moram da priznam da mi koji se bavimo kulturom, konkretno sad govorimo o tom pozorišnom negde, jesmo negde promišljali, da se ne lažemo. Ja sam svojevremeno u dogovoru sa Studentskim kulturnim centrom i sa Akademskim pozorištem postavio stvari da je ovo festival, govorim sad o Urban Festu, koji se obraća i jedino tretira glumce i glumačke ostvarenja, poput filmskih susreta. Da Niš bude grad glumaca. Teatar na Raskršću već tretira, kako kažem, jedan sudar balkanski pozorišni i to je ono što je dobro, da se negde napravi presek, da li su tu Rumuni, Bugari, mi, Hrvati, Slovenci, da vidimo šta se tu dešava. Nišvil je već avangarda. Tako je, Nišvil je potpuno, on je sav u ambijentu, on je van i to odlično Maja Mitić vodi. Tako da nijedan festival ne sudara, ne ulazimo jedni drugima na put, a svako ima svoje mesto. U ostalom, Niš je treći grad u zemlji po veličini i zaslužuje to. On zaslužuje još jedno pozorište, kamoli festivala. Dobro, polako se Akademsko pozorište profilišu jednu ozbiljnu scenu. Mislim, pored Lutkarske i pored scenarnog pozorišta. Da, ali evo ja ponovo moram da kažem i to svaki put ističem. Studentski kulturni centar u Nišu je jedini studentski kulturni centar koji nema svoj prostor. On i dalje živi, radi sve što kreira, kreira u jednom skučenom prostoru, kako kažem, onako kao podstanar u celoj toj priči. A takođe moram da kažem da je Studentski kulturni centar, i ovo tvrdim pouzdano, ne kao čovek iz kulturnog centra ili nisam, ja sam iz Narodnog pozorišta, ali sarađujem sa SKC-om,
Niš. Studentski kulturni centar u Nišu radi najbolje od svih studentskih kulturnih centara u zemlji. Nigde više mladih i nigde više projekata i programa nema nego što ima Niš. Da ne govorim o folkloru, da ne pominjem kor. E, sad sam upravo to da kažem. Pre par dana prisustvovao sam jednom koncertu, jednom nastupu akademskog folklornog ansambla Oro i to nije bilo. To je bila, kako se kaže, pred... Ne glavni ansambl, pred ansambl, kako se kaže to? Da, dobro, oni imaju grupa omladinci, omladinski, seniori, znači... Prvi sastav i tako dalje. Pred prvi sastav, znači jedna grupa koja tek se sprema za velika dela. Oni ljudi kad su zapleli, kad su krenuli sa tom igrom, ja nisam mogao da verujem, bio je Uzunović tu, kažem, Uzunović, u čemu se radi? Šta, kad naučiste sve ovo? On kaže, pa tako se radi. Klub sam čuo više od 120 aktivnih igrača u folklornom društvu, pa to je fantastičan podatak. Ja sam bio prijatno iznenađen. Akademsko pozorište sigurno broji preko 40 članova. Akademsko pozorište ima, SKC Niš ima preko 10 naslova, koji živi, koji igra. Hor, već standardna saradnja sa Fakultetom umetnosti, hor je jedan od odviđenijih u ovoj zemlji. Da ne govorim o njoj, folklor, fantastičan, izdavaštvo. Prosto jedan živ organizam i taj Studentski kulturni centar nekako u svim tim neuslovima u kojima se nalazi stvarno radi fantastično i najbolju zemlju. Eto, ja kažem najtačnije. To bi se rekla, će bude taj prostor. Pa biće, zaslužuje to. Uvijek sve to dođe. Možda ne dođe baš u pravom. Evo, dobro, pazite sada, kreće ta priča o multifunkcionalnoj sali, velikoj dvorani. Pa u toj dvorani uvek, ako želimo, možemo da nađemo neki prostor. Ne znam, ne verujem da su već sada rezervisali za svakog, ali pravilna procena. Pa tu ima sad taj problem, ja ne bih da otvaram to na kraju krajeva. Ali daj Bože prvo da je napravimo, ali lepo to izgleda, ali ja ne znam, ovo je treći put da gledamo neki nacrt te hale. Tako je. Pa bi ja volao da ovo treća sreća bude i da stvarno to što... Bile su skice i jednog novog pozorišta koje je trebalo da bude iza Pantelejske crkve pre jedno 20. godine i malo više. Sećam se kako da ne. Tako je. Znači, pa dobro, šta znam, valjda. Ono što je meni, kako kažem, s jedne strane lepo, s druge strane porazno, to je da 37. godine tadašnji građanski Niš sa oko 35.000 stanovnika pola para za izgradnju Narodnog pozorišta prikupio dobrovoljnim prilozima i podigo zgradu na Sinđelićevom trgu. Ej, čoveče. Pola para su dali oni dobrovoljnim prilozima, a pola para je dala država u to vreme. Niš, građanski Niš, čini mi se da je bio tada mnogo jači nego što je danas. Ali dobro, šta ja znam... Dom zdravlja, znaš li, Jaco, koja je napravio dom zdravlja? Ne, Nišlije. Dom zdravlja su radile Nišlije iz takozvanog samodoprinosa. To su te neke stvari, pa se nadam da će i ova sala koja je ne potrebna, nego je ona bila potrebna još pre 10 godina, 20, ali dobro, nadam se da će ona... Koristimo svaku priliku da zakukamo. Da, pa dobro, mi kažemo kako jeste. E, ali mora zaista se govori. Samo bi još nešto, atmosfera koja vlada. Evo, tu su nam, nažalost, nisu gledalci imali prilike da vide ove mlade glumice iz Rusije. Odakle su, iz kog grada? Iz Belgoroda. A Belgorod, da. Da, Belgorod inače dosta dobro sarađuje sa Nišom, pogotovo sa Niškim univerzitetom, pa je to i ta neka kopča. I Narodno pozorište naše je odlazilo u Belgorod i njihovo tamošnje nacionalno pozorište je dolazilo kod nas i tako. Ovo je sad jedna razmena koja se već drugi put dešava sa njihovim omladinskim pozorištem i tako. Dobro, a imamo gosti iz Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine. Ima, da, standardno, Banja Luka nam je sve prisutno. Niš i Banja Luka imaju tu jednu čudnu povezanost istorijsku i ma kako to čudno delovalo. Ali da, njihov taj čuveni ban, banski dvor, on je bio Nišlija. Potom, 1941. kad su tamošnji glumci pod najezdom Ustaša bežali, oni su više od pola došli u Niš. Da, u Niško narodno pozorište, zajedno sa upravnikom tamošnjim. I bili su ovde, čak je taj upravnik, pošto je ovaj naš bio poslat u logor, bio imenovan za upravnika pozorišta te 1941. godine. Ima ta neka čudna kopča. I evo sada dosta mladih odavde iz Niša ide na Fakultet umetnosti, na glumu, konkretno u Banja Luku. Ima taj neki čudni sklop, čudna veza. Nisi mogu da gledaš pred večeri krenule serije Sablja? Sablja? Sablja nisam. Nisi, a bit će pre neke da komentarišemo. To je sad kao udarno. Da, nisam gledao. Kako i šta. Pa dobro, to je jedan, ne znam, mislim, čuo sam ja dok se snimalo, znam od kolega šta i kako,
To je vrlo zanimljivo, vrlo intrigantno. Za nas je jedan trenutak koji mislimo da znamo. Dragan Mićalović kinuo po glasu originala Đinđića. To je čudo jedno. Jedan period naše istorije savremene koji mi mislimo da znamo, jer smo bili kao tu akteri jedno drugo, a opet lepo je da mi vidimo šta su stvari tu sve ispodešavalo. Snimaće se još filmova. Da, da. Još filmova i sa mnogo, mnogo veća. Nažalost, mi uvek dajemo materijala onako za dosta, dosta. Ne za filmove, za serije i serije. Za serije i za serije. Želim Akademskom pozorištu uspeh u organizaciji do kraja. Želim da ostavimo dobar utisak domaćina. Valjda to je nepromenjiva kategorija. Trudimo se, budemo najbolji. To nam je jedan od najjačih aduta. Aduta, nemamo tu. I da ove dve večeri predstave budu izvedene pred punim pozornicom, punom salom, to nekako očekujemo, zato vas pozivamo večera, sutra i preko sutra od 18:21 sata. Tako je. Ulaz besplatan. Danas i sutra u sali Lutkarskog pozorišta, preko sutra smo u sali Narodnog i tu će ujedno biti zatvaranje, dodala nagrada, već naše čuvene nominacije, da vidimo ko se tu zašta nominovo i tako dalje, pravimo našeg malog niškog Oskara. E, jako mi je drago da si našao vremena pored obaveza da dođemo, jer sam i ja smatrao da je ovo vrlo, vrlo važan. Meni je ovaj festival jedan od najdražih, iskreno rečeno, jer pratimo, što se kaže, od prvog. On ima duh. Jedan od najdražih festivala u našem gradu. Ima svoj duh, ima svoj šarm, identitet i to je ono što ga ne... E, za druge festivali imamo velike budžete, imamo organizaciju. Ovde mnogo toga je rezultat entuzijazma, ljubavi, požrtvovanja. E, zato ga ja volim. Pa i ceo amaterizam stoji na entuzijazmu i to bi trebali da učimo malo od njih. E, tako. Malo zaboravimo kako nas uhvate godine, malo zaboravimo na taj entuzijazam. U stvari, od svega toga počelo. E, tako da se radujemo, kaže, a radujem se, a što se radiš? Zato što mi je rak. Ne postoji neki posao, nemaš čar, nemaš dobit, nemaš nešto, kaže, raduje se, mi je rak. A meni bio rak da pričam sa tobom ujutra. Hvala ti, Jaco. Takođe, hvala i vama što vas pratite. Ostanite sa nama, idu reklame, posle toga spremna ova promaja.